Pozdravljam vas iz Beogradskog studija televizije Šabac. Gledate emisiju Necenzurisano i poseban pozdrav za gledaoce televizije Valjevo Plus. Gledaju nas i oni i jako mi je drago zbog toga što reemituju ovu našu emisiju. A šta nam je tema danas? Tema je da je vladajuća koalicija se ujedinila oko Aleksandra Vučića, a da se kandidati opozicije množe i da se među njima traže, kako smo videli i danas u novinama, trojanci. Šta to zapravo znači za konačan ishod opredeljenja građana? To je tema kojom se bavimo u narednih sat vremena. Sa sagovornicima Raša Nedeljkov je u studiju, šef posmatračke misije Građana na straži i glavni odgovorni urednik Istinomera, Gordana Suša, novinarka, i Teofil Pančić, novinar Nedeljnika Vreme. I možda da počnemo baš od ovoga, od ovih vesti i izjava koje čujemo u poslednjih nedelju dana, a to je da s jedne strane se pokazuje monolitnost vladajuće koalicije, a s druge strane neke vesti iz opozicije koje govore o nekakvom rasipanju. Šta to zapravo znači? Da li je to u ovom trenutku pre samog raspisivanja izbora neka vest koja treba da nas zabrine, začudi? Teofile? Ono, ja bih rekao da tu ima bilo šta da nas čudi, a sad da li da nas brine, to o tome bismo mogli da razgovaramo. Ali ja ne bih te dve stvari stavljao u isti koš, dakle tu monolitnost vladajuće koalicije i ovu, jeli, rascepkanost opozicije, jer monolitnost vladajuće koalicije proizilazi naprosto iz činjenice da je ovde konstituisan, odnosno i dalje se konstituiše, učvršćuje se sve više, jedan autoritarni poredak u najbukvalnijem smislu hijerarhijski, piramidalan, sa jednim velikim nepogrešivim vođom na vrhu. Videli smo kako su demontirali Tomislava Nikolića, a ako su čoveka koji je politički otac Vučiću na taj način brutalno poništili, šta da očekuje bilo ko drugi. Dakle, naravno da su se oni ujedinili oko jednog kandidata, da ne kažem velikog vođa, jer on je već sad de facto pobednik, bar iz njihove vizure. Opozicija ima naravno i drugu strukturu i druge potrebe, na kraju krajeva opozicija ima i drugu strukturu glasača, i prirodno je da u njoj postoji pluralizam, što opet ne znači da je prirodno da svako vuče na svoju stranu i da dolazi do ove dekadencije koja bi nastupila onog trenutka kada bi se pojavilo više od dva iole relevantna kandidata. Ono što za sada znamo, to je da se 13 kandidata prijavilo da će ući u tu trku za predsjedničke izbore. Šta to znači, recimo, Rašo, za izlaznost? Kakav ishod može da se negde projektuje kada imamo toliki broj kandidata, a neke teorije kažu da je na ovim izborima izlaznost bitna i da jedino tako mogu da se svi kandidati premere? Teorije su različite, ali malo ima argumenta, malo ima činjenica, malo ima fakata. I ovih dana i nedelja, da ne kažem mesecima, se priča o različitim teorijama da više kandidata sa strane opozicije znači veću izlaznost, odnosno potpuno suprotno, da manje kandidata znači izlaznost. Lično ne raspolažem nikakvim podacima istraživanja javnog mnjenja, koje bi u ovakvoj situaciji bila jedina činjenica, odnosno na neki način informacija koja bi mogla da nam bliže kaže šta to znači u stvari za izlaznost. Različiti kandidati motivišu različite ciljne grupe i u tom smislu ima argumenta da više kandidata može da animira više birača različitih profila, ali opet s druge strane može da dovede i do demotivacije kada ne mogu da se odluče između dva relativno slična kandidata. Tako da u tom smislu je nezahvalno govoriti na koji način može da to utiče na izlaznost, ali ono što sasvim sigurno može da utiče na izlaznost jeste poverenje, odnosno nedostatak poverenja u izborni proces. I ja mislim da je mnogo važno da se priča o tome. Dakle, u kakvoj će atmosferi da se sprovode izbori, bilo oni predsjednički ili evo, još uvek ima šanse da budu i vanredni parlamentarni izbori. I upravo to je boja i ovih izbora i onih prethodnih 2016. godine. Dakle, jedna neizvesnost, tumačenje pravila zakona, podzakonskih akata na način koji ima najveću moć da ih tumači, a ne kako govori neka demokratska praksa, i u suštini jedna konstantna kampanja. Kampanja iz koje proističu različite obećanja, a nikome se ne polažu računa. Pričat ćemo i o tim izbornim pravilima i o kampanji. Gordana,
kada ljudi čitaju sve ove vesti u medijima i tako dalje, šta može da ih motiviše zapravo za izlazak na izbore? Dakle, opet pominjem, 13 kandidata se navodno prijavilo, odnosno će se prijaviti. Gledamo poruke iz vlasti. Ono što razlikuje ove izbore za sada, mada je dosta neizvesno da li će biti i parlamentarnih izbora, to čekamo šta će premijer da kaže u ponedeljak, ove izbore razlikuje to što ima više motivacije za, jer imamo i za koga da glasamo, a ne samo protiv, kao što je bilo... Da, nije referendumska ta atmosfera, da. Da, nije. Znači, ovdje ipak imamo za. Niko nije naivan i niko ne misli da će njegov kandidat možda pobediti iz ove druge grupacije. Ajde sad, ja govorim o tih 13 kandidata, ne moram lično da se izjašnjam za koga sam, mada ne mislim da je strašno, iako kažem da sam za Sašu Jankovića. Nije strašno, naravno. Zato što zastupa ove građanske vrednosti. Prema tome, u tom smislu je malo više optimizma. Ali Đorđe Agamben je govorio, nemojte verovati da je to uvek svetlo na kraju tunela, jer moguće da je to svetlost koja je sa prednje strane voza koji juri na vas pa vas vraća nazad. To se nama desilo, pazite, sa ovom istom vlašću koja nam dahće za vratom, o čemu govori Vučić, zaboravilo se na neki način i došli su lepo na vlast sa onolikom prednošću u odnosu na one koji su izgubili posle 2000. Ima li razloga za optimizam, Teofile, kada gledamo ovu kampanju i kada se nalazimo pred jednim novim izborom, a to je izbor i za predsednika, ne znamo još uvek šta će biti sa vanrednim parlamentarnim, hoće li biti bar u trenutku dok sad pričamo? Pa, znaš, kako definišete optimizam, šta vam je mera, jeli? Dakle, ja sam skeptičan, ako optimizam definišete da će ti izbori, bilo da su samo predsednički, bilo da budu i parlamentarni, označiti kraj aktuelne vlasti, da će ona sići sa trona, onda ne, onda nisam toliki optimista da bih u to verovao, ali mislim da bi bilo dobro da svako od nas na svom polju uradi sve što može, da to ipak, dakle, da se ne ponaša, da ne ide svom eventualnom pesimizmu niz dlaku, nego da mu se na neki način suprotstavi. Dakle, možda sam skeptičan, ali učinit ću sve da demantujem sopstveni skepticizam, ako mogu tako da kažem, jer mislim da je to nešto što bi bilo u javnom interesu, jeli? A to što ja projektujem da ova vlast neće potrajati manje od 10 godina, računam je od kad je došla 2012. To je sad već moj problem. I to se računa, pretpostavljam, u pesimizam. To se računa u pesimizam, to se računa ne u pesimizam, to se računa u depresivni pesimizam, ali se bojim da to naprosto... Ta vrsta vlasti, kako mi sada imamo, to vam je nešto kao sa nekom teškom bolešću. Ne možete preko noći da je se rešite. Ona je mnogo se lakše prišunja nego što ćete kasnije da je se oslobodite, jeli? Dakle, imamo tih primera na kraju krajeva i okolo, da sad mnogo ne širim temu, ali vidite koliko traje agonija u Makedoniji, recimo, koja pokuša da se oslobodi tog famoznog Gruevskog. Vidite koliko je Orban nedodirljiv u Mađarskoj već niz godina. Dakle, ta vrsta auto... Da ne govorimo o Erdoganu, da ne govorimo o Putinu, to su tek ekstremni primjeri. A i na ovom Trumpu sada. Na kraju krajeva o Trumpu, koji je sad priča za sebe, o kojoj ćemo još mnogo govoriti. Dakle, ta vrsta režima, ličnog režima, autoritarnog, populističkog, kada se jednom uspostavi... Zato sam ja 2012. toliko insistirao, posvađao se sa pola mojih prijatelja i kolega, da ne sme da se dopusti u ime takozvanog kažnjavanja prethodne vlasti i ne znam ti kakvih gluposti, sporednosti, da ne sme da se dopusti formiranje takvog režima. Jer kad se on jednom formira, kad se on jednom ukoreni i u masama ljudi i tako dalje, kada on jednom ispere mozgove ljudima po sistemu, pa nema ko drugi, pa ko bi drugi, pa ko bi, pa svi su drugi lopovi, pa svi su drugi ovakvi, svi su drugi ovakvi, to se onda jako, jako teško razbija. I mi ćemo to vidjeti, opozicija se već niz situacija suočava s time, suočit će se i sada, bez obzira na kojim nivoima budu izbori, suočit će se sa tim zidom. S jedne strane neće imati pristup medijima, bit će stalno na najbrutalniji način prozivana, obeležavana kao lopovska, tajkunska, plaćenička, ovakva, onakva, a s druge strane će aktuelna vlast, pre svega oličena naravno u jednom čoveku, biti prikazivana kao neka vrsta spasioca.
I to je nešto, to naprosto nisu normalni uslovi za politički život, bilo koje vrste, kamoli za izbore. Da, ali sada... Tu nema mesta nekom velikom optimizmu. Da, ali sad, koliko razumem, belih listića nema, ljudi su, bar oni koji su tada bili tako određeni, vrlo jasno opredeljeni između, recimo, Jankovića i Jeremića. Međutim, postoji jedan novi moment, a to je sad Radulović koji najavljuje svog kandidata i daje ideju da se negde 10 dana pred izbore svi ti kandidati dogovore i da budu za jednu. Kolika je ta mogućnost realna, šta ona znači? Mislim, ja se tu slažem sa kolegom, mi nemamo egzaktne podatke, ali činjenica je da je u ovom trenutku animiran veći deo birača, zahvaljujući jednoj opciji ovog Jeremića koji vuče malo na centar desno i zahvaljujući Saši koji vuče na centar građanski. Znači, ipak, znači, Vučić, da li će ovaj mali Jeremić da uzme malo glasova Tomi, Sandi i vrati ili reinkarnira Sandru i reinkarnira uopšte tu opciju, ne znam, ali za sada se stiče utisak. Ja mislim da je Radulović neka vrsta sada svojim lelujanjem ta hoću, ta neću, ta hoću, ta neću ili jedan ili niko i imajući u vidu njegovu transparentnu borbu za svoje ideje u parlamentu prilično izvisio. Ja mislim da će njega to koštati. Jer na kraju krajeva Jeremić je rekao ako u drugi krug uđem Saša, ja ću ga podržati. Saša nije to eksplicitno rekao, ali verujem ali da će njegovi birači tako raditi. Birači to da urade. Tako da, mislim, pitanje ko će šta da uradi, teško je sad u ovom trenutku govoriti samo zbog toga što ne znamo da li će biti parlamentarni izbori. A ja mislim da se Vučić debelo premišlja da je to uradi. Rašo, šta znači Radulovićeva računica i koliko ona može da utiče na ishod glasanja i opredeljenja ljudi? Sad pričamo samo o predsjedničkim izborima, dakle još uvek ne znamo hoće li biti vanredni parlamentarni koji sve menjaju, jel? To je samo jedno nizu izjava političara koji vode stranke ili pokrete i ono što smo svedoci do sada u burnom životu političkom u Srbiji jeste da interesi stranaka nisu uvek interesi građana. I da su se previše često dogodili iznemiravanje interesa građana kako bi se zadovoljili neposredni interesi partije. Tako, ako mogu samo da se osvrnem na prošlu godinu, kada su mnoge tadašnje opozicione stranke na sva zvona govorile o izbornoj krađi, kada je trebalo da se priča o tome šta se u stvari događalo u izbornom procesu, u izbornom danu i noći, vi niste imali ni jedan jedini zvanični forum na kraju krajeva da se priča o problemu. Do sada nemamo nikakve odgovore, niti jednog nezavisnog tela o tome iz njihove ingerencije šta su bili problemi u izbornom procesu. Tako da i ove izjave oko toga da li će izaći sa jednim kandidatom, da li će podržati nekoga, mi od političara, pa konkretno gospodina Radulovića, slušamo već dugo vremena, evo, samo kada se Vučić izjasni ko će trčati, da li će biti Nikolić, da li će biti Vučić lično, onda ćemo izaći sa našim kandidatom, pa onda imaju one čuvene izjave, evo, odlučit će glavni odbor naše stranke, ili u ovom slučaju Skupština, ako se ne varam. Dakle, to su, ako iole znamo partijski život u Srbiji, koji su, nažalost, i jedan od glavnih problema upravo leži u partijama, leglo nedemokratije. Dakle, ako imamo, kao što gospodin Pančić govori o duhu i prirodi vladavine u Srbiji, ona je direktna posljedica prirode vladavine u partijama. Samo da postavimo pitanje ko su lideri u partijama u prethodnih 20 godina i na koji način je dolazilo do promene u vrlo malom broju tih partija. Ali imamo jedan novi fenomen, a to su nestranački kandidati i ispostavilo se da stranke zapravo nemaju svoje kandidate, čak i ove koje nisu opredeljene, jel, još uvek ne znamo hoće li Čanak ili neće, on poziva na, jel, da se ova dvojica dogovore i da u nekakvom kvizu na glavnom odboru Lige socijaldemokrata odgovaraju na neka pitanja i tako dalje. Demokratska stranka podržava Sašu Jankovića, mnogi idu za Vukom Jeremićem koji, znači imamo te stare ljude u novim ulogama i oni postaju nekakvi favoriti. Kako se to dogodilo? Zašto? A to je verovatno, samo ja moram
kad ti odgovorim direktno na pitanje, da se vratim na ovo, jer sam ja jedini nepitan o Raduloviću, a mislim da je bitno. A, dobro, dobro. Što se tiče ovoga, mislim da je to više problem da su ljudi zamoreni, potencijalni glasači su zamoreni jednom garniturom političara, profesionalnih, političkih profesionalaca, bilo da su lideri stranaka ili su tu negde ili su bivši lideri i tako dalje, i da prosto tu u tom smislu više nemaju ozbiljne šanse za na predsjedničkim izborima. Naprimjer, Boris Tadić, naprimjer, Dragan Šutanovac i tako dalje. Prosto, i da je u tom smislu bila dobra odluka, u ovom slučaju pre svega Demokratske stranke, da podrži nekoga kao što je Saša Janković, ko nije ni njihov član, ali koji je čovek koji reprezentuje svojom biografijom, svojim radom, dosadašnjim uverenjima i tako dalje, reprezentuje one neke opšte vrednosti za koje se zalaže jedna normalna stranka centra ili levog centra demokratskog, koja je prosto u novijoj političkoj istoriji Srbije uvek imala tu ulogu nekakvog icebreakera i neku ipak generalno progresivnu ulogu. Dakle, u tom smislu mislim da je dobro što su i neke stranke podržale i neke će još podržati neke ljude koji nisu formalno u strankama, jer na kraju krajeva za predsjednički izbori su izbori na ličnost, oni su na ime i prezime. Tu nije ključno pitanje da li je neko, da li ima člansku kartu i da li je lider i ne znam ti šta, ove ili one političke stranke. Može da bude, ali nije uopšte uslov. Nekad je bolje, u ovom slučaju je bolje da ne bude. U Srbiji, izvini, istorija to demantuje. Uvek su predsjednički određivali i ono. Zato što smo imali... Ne, to je nešto drugo. To je sad drugo pitanje. Ali ovo što... Sad se vraćam korak unazad na ovu priču. Mislim da je jako bitna. Ono što je meni tu zasmetalo, ja razumem da političke stranke imaju svoje partikularne interese koje takođe hoće da uspostave i da pokret Dosta je bilo, koji je sad postao stranka, da hoće da se etablira, sve to regularno. Ali kad postane skuplja dara nego mera, ne sme do te mera se ugrožava javni interes. Mislim da u ovom slučaju Radulović, odnosno DJB, idu, ako budu išli sa trećim kandidatom, na ovaj način, da idu direktno protiv elementarnog javnog interesa i protiv interesa na koji se i sami pozivaju, protiv interesa da se uradi sve što se može da aktuelna vlast doživi što, kako da kažem, što teži udarac. Zašto je to stvar koja je mnogo krupnija od pitanja kako će ko da prođe na jednim izborima? Oni se zapravo na ovaj način upuštaju u jednu veoma ružnu reinterpretaciju novije srpske političke istorije na tragu onoga o čemu govori Vučić i režim. Zašto Vučić stalno insistira na tome da su Jeremić i Janković dosovski kandidati? Zašto on povampiruje taj već zaboravljeni pojam DOS-a? Dobro, i uvodi termin petooktobarske stranke, koji nije baš nejasno. Zato što on ide na tragu onoga što je inače naprednjačka propaganda, da je takozvani DOS ili žuti ili ne znam ti šta, uništio Srbiju, a ovi su došli kao njeni spasioci. I onda na tom tragu Radulović kaže da, oni su dosovski kandidati, oni su deo problema. Izvini, molim te, o čemu ti govoriš? Srbija je do 2000. godine, do oktobra 2000. godine propadala. Od 2000. do 2012. Srbija se oporavljala. Uz mnogo problema, uz mnogo grešaka, uz mnogo lutanja, nedoslednosti i svega. Ali ako pogledate generalno zemlju, ekonomski, politički, civilizacijski, moralno, Srbija u vreme vladavine mladog Vučića, Dačića, Nikolića i tako dalje, bila zemlja koja rapidno propada. Srbija nakon 2000. u vreme takozvanog DOS-a je bila zemlja koja se diže iz pepela. Ako Radulović sada podržava tu priču i DOS je deo istog tog problema kojeg su deo ovi, izvini, molim te, u tom slučaju ti na jedan veoma ružan način ideš onoj malograđanskoj, niz dlaku onoj malograđanskoj reinterpretaciji novije srpske istorije koja ide za tim da na kraju ćemo zaista poverovati u to da su Vučić i ekipa došli da nas spasu od, ne znam, zlih, strašnih, žutih. Izvinite, molim vas, to je do te mere izvrtanje istorijskih činjenica da to zaista liči na ovo trampovanje, ove alternativne činjenice, kako se to sada zove. To je nepodnošljivo. I protiv toga treba jasno i bez odstupanja reći, dakle, tu treba povući crtu i reći Raduloviću ili bilo kome drugome, ne, tu ne možemo uvažiti tvoj partikularni stranački interes, jer zadireš u stvari koje su mnogo veće, mnogo značajnije, mnogo fundamentalnije od toga. Da. Volio bih da prokomentarišemo i još nešto, a Teofil mi je dao odličan šlagvort sa tim 90-im
Stalno se nekako u ovim pričama i analizama preskače Vojislav Šešelj, ili se precenjuje ili se podcenjuje, kako god, a on u nekakvim rejtinzima ima jedno visoko mesto, čak se govori i o nekom drugom krugu i tako dalje. Verujete vi u te ankete, jel to... Pa, čekajte, pa ja ne znam sad šta da radim uopšte, meni je neshvatljivo, gde god se mrdnem i pričam o Vučiću, svi mi kažu on je nas uništio, a onda glasaju. Tako je bilo i za vreme Slobe, da se ne lažemo. Svi su bili kao protiv Slobe ovako, a kad je došlo glasanje, onda je dobijao sa 103 ili 104. E sad, koliko tu ima krađe, ja to stvarno ne znam i mislim da je ključna stvar u ovim izborima čuvanje kutija. Ako ništa drugo, ova opozicija, kakva god je razjedinjena, moraju oko toga da se dogovore. Dobro, pričat ćemo o tome, ali me Šešelj zanima sada. Što se Šešelja tiče, on je sramota srpske politike. Znači, on je sramota, ali nemojte zaboraviti, i on je politički otac i Tomislavu Nikoliću i Aleksandru Vučiću, i dobro je Saša rekao da podsećaju na porodicu Topalović. Prema tome, da se ne lažemo oko tih stvari. Pa pogledajte bljuvotine na naslovnim stranama koje Vojislav Šešelj plasira o Saši Jankoviću. I čak i Vuku Jeremiću. Znači, to ne može razuman čovek da podnese. A sad zamislite tu armiju njihovih simpatizera. Pa to je poziv za linč. To je poziv za fizičko napadanje. Znači, ja mislim da država ne radi svoj posao kad je reč. Ni o Vojislavu Šešelju, znači da ne radi javni tužilac kad je reč. Ni o njemu, a i prema nekim mnogim medijima gde je javni tužilac trebalo već da podnese razne prijave zbog vređanja dostojanstva, zbog hiljadu razloga koji ovaj sistem izborni, način biranja, dovode pod sumnju. Rašo, šta vi mislite? Koliko je Šešelj dalje omiljeni opozicioner, jer preti Vučić otprilike negde indirektno time, ako ne glasate za mene, doći će vam Vojvoda, jel? Pa, ja bih rekao da smo imali puno situacija, ne samo mi u Srbiji i u svetu, u kome se pretpostavljala nekakva pobeda ili neulazak nekoga u drugi krug. I da smo onda doživljavali razne iznenađenja, pa čak i u najdemokratskim zemljama na svetu. Otuda je veoma važna mobilizacija, odnosno motivisanje što više ljudi da iskoriste svoje građansko pravo da glasaju i da na taj način odlučuju ko će odlučivati u njihovo ime u narednih 5 godina, ako imamo sada samo predsjedničke izbore. Sasvim sigurno je da će se dinamika i priroda kampanje potpuno promeniti ukoliko imamo i vanredne parlamentarne izbore, što ćemo znati u narednih nekoliko dana, nažalost, tek sada, što će opet stranke koje odlučuju o tome, odnosno i u javnosti se stalno pominje da Vučić kao premijer, kao predsednik Srpske napredne stranke odlučuje da li će imati vanredne parlamentarne izbore ili ne, iako to nije u njegovoj nikakvoj ingerenciji, možda jeste u praksi, ali to je opet na neki način dezintegracija institucija i stvaranje fame oko jednog čoveka, bilo on sada Vučić ili pre toga neko drugi ili posle neko treći. Nastavit ćemo gde smo stali posle kratke pauze. Marketing, Radio Televizije Šabac. Telefon 015 353 263. Poljoprivredna apoteka, trgovina Ignjatović. Ovlašćeni distributer patent proizvoda. Da se vaše životinje smeše, najbolje su naše smeše. Trgovina Ignjatović, Kralja Milutina 128, telefone 060-64-00-223 i 015-569-141. Trgovina Ignjatović, kvalitet je to. Napravili ste čeklistu za 2017. godinu. Krećem na dijetu, neću se nervirati zbog gluposti, kupit ću stan. Oko dijete i nerviranja vam ne možemo pomoći, ali možemo zajedno izgraditi stan po vašoj meri. Lokacije: Masarikova, Centar 5, Centar 1, Kajmakčalanska. Popust 12% na lokaciji Centar 5. Kupujte pametno. Sve informacije na telefon 064-827-6659 ili posetite stranicu www.setnekretnine.rs. Novo iz Gorenja. Lampa za ispunjavanje želja.
Uključite lampu, poželite najpovoljniji mogući kredit i sačekajte da se želja ispuni. Ovakvu lampu još nismo napravili, ali kredit za poželjeti jesmo. Do 36 rata sa 0% kamate, bez troškova, za sve inovativne i premium gorenje aparate i sve kuhinje. Niko vam nije nudio što nudi Gorenje Studio. Kažite nam vaše želje, poklonite nam poverenje i doživite venčanje iz snova u hotelu Sloboda. Naš kreativni tim će osmisliti dekoraciju, vizuelne efekte, gastronomsku čaroliju i iznenađenja za pamćenje. Neka vaša zajednička bajka započne u hotelu Sloboda Šabac. Star Market je za ove hladne dane pripremio toplu preporuku meseca. Mleko Moja Kravica 1 litar 89,99. Ćevapi 1 kg 370,99, ulje Diamant 1 litar 129,99, Pampers dečije pelene jumbo pakovanje više vrsta 1499. A u našem gift shopu pronaći ćete sjajne poklone od jeftinijeg do skupljeg za svačiji džep. Posetite nas. Star Market. Sjajna kupovina. Sokovi od voća Lavita Premium. U hramu lepote Koko nudimo tretman zlatne žice takozvani lobanjin rajf i orošavanje ušne školjke. U hit predstavi Priča se po gradu pogledajte četiri žene, njihove laži, ljubavi, prijateljstva i prevare. U urnebesnoj komediji igraju Dubravka Mijatović, Olga Odanović, Anja Mandić i Sena Đorović. Skidamo celulit Hitler-Himmlerovom metodom. Koja si ti prodavačica magla? 26. februara, Šabačko pozorište. Opet lepe vesti iz knjižare Troja. Veliki izbor uvoznih tapeta i samolepljivih folija. Ekskluzivni pokloni za poslovne partnere, reklamni materijal, veliki izbor rokovnika, kalendara i hemijskih olovaka, Parker program, najnovije knjige za decu i odrasle. U našoj ponudi možete naći plastične posude za hranu, tacne i posude od stiropora sa poklopcem, aluminijumske posude i folije, ambalažu za torte i kolače, čaše od plastike i stiropora, PVC pribor za ručavanje, zip kese svih veličina, kao i nešto potpuno novo, plastične kontejnere za rasad. Kompletna ponuda za rođendan vašeg deteta, party program, Frozen, Winx, Mini, Mickey, Maša i Neda, Spider-Man, Superman, Peppa Prase. Mi rastemo sa vama. Nekada knjižara Njegoš, a sada preduzeće Troja, Masarikova ulica broj 58. Knjižara Troja. Reflex stanovi Lamela 3. Najjeftinije grejanje i hlađenje za stan do 50 metara kvadratnih, troškovi grejanja do 90 evra godišnje. Prva zgrada u Šapcu sa B sertifikatom energetske efikasnosti. Pametni stanovi. Daljinsko upravljanje osvetljenjem, grejanjem, roletnama. Izuzetan kvalitet. Vrhunska keramika, kvalitetna PVC stolarija sa roletnama, podovi od najmodernijeg parketa. Dodatni sadržaj. Interfon, lift, videonadzor, telefon, kablovska, TV, internet. Nešto jedinstveno u Šapcu. Bazen i spa centar u okviru zgrade. Reflex stanovi Lamela 3. Ulica Vojvode Mišića, broj 81, Šabac. Popust 13% do 31. marta 2017. Radovi u toku, završetak radova do kraja 2017. godine. Više informacija na sajtu www.reflexstanovi.com i na telefone 015-375-899 i 063-250-572. Demo Group, vaš partner uspešnih, ima akciju. Štampanje flajera A6 formata po najpovoljnijim uslovima za vas. Nudimo vam visok kvalitet štampe. Isporuka u roku od 48 sati od slanja zahteva. Iskoristite povoljnu priliku i štampajte svoje flajere po najpovoljnijim cenama. 5000 flajera za samo 3200 dinara. Sviđa vam se naša ponuda? Pozovite nas da se dogovorimo. Telefoni 066 300 230 i 015 300 230. Vaš Demo Group. Možda me ljubav promeni, tako ti je kad se čovek koša. Možda nas ljubav promeni uz Megamix Band. Udaje se da novi CD u izdanju PGP RTS-a. U prodaju. Za mene.
Euro, Sha-M, novi supermarket na dobro poznatoj lokaciji na Kamičku, ulica Hajduk Stanka broj 2. Mi smo tu u vašem komšiluku. Uverite se u bogat asortiman, niske cene i ljubaznost u naših 13 objekata. Birajte samo najbolje i najpovoljnije za vas i vaš dom, a naša obaveza je da vam u tome pomognemo. Odloženo plaćanje čekovima građana do 90 dana. Naša misija je dobro poznata, a to je zadovoljan kupac. Osvojili smo celu Mačvu, a sada osvajamo i njenu prestonicu. Novi supermarket u Šapcu, Euro Sha-M, na Kamičku, ulica Hajduk Stanka broj 2. Marketing, Radio Televizije Šabac. Telefon 015 353 263. Nastavljamo emisiju Necenzurisano, Raša Nedeljko, Gordana Suša i Teofil Pančić su u studiju. Pričamo naravno o predstojećim izborima. Jedna od vesti koja je, čini mi se, mnoge ovako uzbudila, bila je ta situacija između Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića, pa je išlo od toga da je to nešto fingirano, pa da nije fingirano itd. Možemo li očekivati nastavak te priče, bez obzira što je Tomislav Nikolić ali na kraju rekao da će podržati Aleksandra Vučića, ali očigledno da mu je nešto obećano. Dakle, da li, sad pitanje za bilo koga od vas, ko bi prvi, da li možemo da očekujemo da će ta pukotina da nastavi da se... Ne, pukotina se pokazala, to je definitivno. Ja mislim da se politički sin malo zaigrao, ali kao što je Tomislav Nikolić rekao da su oni samo dve grane istog, ja sam baš o tome pisala da su u stvari sijamski blizanci. Vučić nije lud da sad u ovoj trenutku, ne možemo mu niko osporiti, da toliko pameti ima i da proračunava šta mu je korisno, da sad otvore još jedan front. On je nemarom to uradio, a pitanje je šta će se dalje dešavati. Ja mislim da će Toma dobiti neko zadovoljavajuće mesto, da bi se dostojanstveno povukao i da je ta frka 10 dana u stvari tresla medijsku scenu i time su se zabašurivali mnogi drugi važniji problemi. A sad evo 3 dana svi čekamo hoće li biti parlamentarni izbor. Mislim, tu je poenta čitave priče i tu je ono gde ste vi i Teofil u pravu. Nažalost, mi smo dozvolili da populizam primi debele korene. Dobro, ali kako uopšte tumačimo to? Meni se čini da Aleksandar Vučić vrlo inteligentno igra jednu igru stalnog navlačenja na nekakve nove vesti. Ali mi tu priču o izborima mesecima slušamo, pa onda je bilo ko će kad da se oglasi oko kandidature, pa da li Božić, da li Sretenje. Sad imamo opet novu začkoljicu na izvesnost. Znate šta, traje to zapravo najmanju ruku od 2013-14. I na neki način je i opozicija prihvatila tu igru olako. A i mi svi, čini mi se, stalno. Svi smo navučeni. Dakle, čak i ljudi koji se bune protiv toga da Srbija postaje vlasništvo jednog čoveka, zapravo pristaju na njegovu igru da je on taj koji određuje kalendar, koji određuje pravila igre. Znate šta, vanredni parlamentarni izbori, pa nije Srbija prva parlamentarna demokratija na svetu, postoje pravila. Zna se kada se, kako i zašto raspisuju vanredni izbori. Dakle, treba vlada da padne. I to da padne zato što je izgubila većinu u parlamentu, zato što nema više podršku. Onda vlada pada i onda se raspisuju vanredni. Vanrednim izborima samo ime kaže, vanredni su, raspisuju se izuzet. Samo u izuzetnim situacijama. A normalno je da traje izborni ciklus 4 godine. Mi smo dopustili to da jedan čovek svaki godinu dana pravi izbore i da to bude tretirano kao potpuno normalno. Iako to samo njemu ide na ruku i nikome drugome, iako to razara institucija, smisao izbora, smisao mandata jedne vlade, koja god i čija god ta vlada bila. Ona mora da ima normalan ciklus od 4 godine da pokaže šta zna ili ne zna. A on upravo zato što zapravo nema
nikakve rezultate. On stalno pravi tu varenu situaciju u kojoj on stalno uvek iznova tek dolazi na vlast. Da. Vi vidite Vučić koji je 5 godina na vlasti, on stalno kao da je juče došao. Jer stalno izmisli neku novu formu, pa je potpredsjednik vlade, pa je predsjednik u jednom mandatu, pa je predsjednik u drugom mandatu vlade, pa će sada pobegne na Andrićev venac. Znači stalno ima tu... A izvinite, ovo, mi se samo moramo kažemo to. Opozicija njegovu igru igra umjesto da kaže ne, mi u tome nećemo da sudimo. Ja sam predlagao prilikom prethodnih vanrednih izbora, ničim izazvanih, neopravdanih, besmislenih, ta opozicija kaže mi na te izbore ne izlazimo. Ne izlazimo jer ne postoji ni jedan razlog. Umjesto toga opozicija se ponaša po onom etikom uličnih huligana, što inače etika koju Vučić prirodno, jer Vučić jeste čovjek koji je formiran kao ulični navijački huligan, za razliku od pristojnih ljudi. Dakle, oni idu za tim. Da, mi hoćemo izbore, mi jedva čekamo, mi smo puni nade, entuzijazma i poleta, mi hoćemo da se bijemo politički s tomom. Ne, ljudi, nećemo izbore. Zna se kad se izbori održavaju. Dakle, da su rekli Vučiću, ne izlazimo na izbore. Neko bi na to rekao, pa dobro, šta Vučića briga, uzet će svu vlast i zdravo. Nije to tako jednostavno. To nije tako jednostavno. On mora da pred svojim velikim evropskim prijateljima objasni kako to da nema političku scenu. Kako to da nema, da mu opozicija ne izlazi? To je nešto što ni jedan predsjednik vlade u Evropi u 21. veku ne može da preživi. I mnogo bi bilo bolje da su to uradili nego što se posle hvali. Evo, osvojili smo 6%, zamislite. Neki su govorili da ćemo da osvojimo manje od 5, mi smo osvojili 6. I onda je to velika stvar. Da. Ne, to je zapravo samo pokazatelj koliko mu je opozicija i mediji na kraju krajeva također, koji nisu preispitivali Vučićeve poteze na taj način, nego samo na dnevno politički način, koliko mu zapravo ide niz dlaku. Jeste, meni je zanimljiva teza Zore Drčević, baš iz Vremena, ovaj tekst preporučujem u najnovijem broju Vremena, koja je recimo, ona, njena teza je da Vučić beži na mesto predsjednika, absolutno, zato što da. Više ne može da iskontroliše štetu silnih afera, neispunjenih obećanja i da zapravo odlazi, pokušava, ode na mesto predsjednika gdje nema tu vrstu odgovornosti. Da, odlazi na jedno zaštićeno mesto. Ne samo to, nego on znači nema sam poverenje u sebe. Jer i baš u tom tekstu se lepo kaže, on je dao mnoga obećanja, a to su, pazite, to je ključna karakteristika svih populista i balkanskih prinčeva. Znači, što više obećava, niko te neće pitati šta si. Međutim, ovdje imamo pamćenja, imamo imamo i crtu, da. Imamo razne, jeste male oaze na kojima ipak mogu da prodru prave informacije. Prema tome, ja se potpuno s njom slažem, on beži jer tako sebi kupuje još koju godinu mandata. Evo, ja ću iskoristiti, Rašo, baš Istinomer kao jedan portal na kome vi stalno, vaši novinari, jeli, negde preispituju sva ta obećanja koje su političari davali i kakav je bilans u posljednje vrijeme, možete li da nam bar ovako ukratko u grubim crtama bilans kažete? Bilans nije optimističan i ne daje ovaj povod za nekakvo slavlje. Ono što pokazuje u suštini da mi u Srbiji nemamo političku kulturu, demokratsku političku kulturu. I jedan od razloga nastajanja Istinomera sada već davne 2008. i 2009. godine je bila upravo to što nije postojala odgovornost da javno izgovorenu reč od strane javnih funkcionera, dakle nosilaca javnih funkcija. Neposredno Istinomer je nastala kao reakcija nekoliko ljudi koji nisu mogli da se slože sa okolnošću, da nije bilo javne reakcije na izjavu ministra u vladi jedne države koje javno govori da je u redu da se kraducka. Sjetite se poruke tada na autoputu, da ste kraduckali pa da još tolerišemo, ali vi ste mnogo krali. I dakle, nikakve odgovornosti za političara na toj poziciji nije bilo. On je do skoro bio u vladajućoj koaliciji i maltene najviši funkcioner u državi. Odgovornost da izgovorenu reč u suštini ne postoji. Imamo čitav niz slučajeva, ne samo izjava, nego i dela koje su za svoju posljedicu imali apsolutno ništa u smislu odgovornosti, imali su samo napad kao reakciju. Dakle, u nedostatku argumenata, u nedostatku prihvatanja odgovornosti koja se može ispoljiti na kraju krajeva i podnošenju ostavke. Evo, čujte tu takvu strašnu političke odgovornosti da neko podnese ostavku. Koliko smo imali političara na našoj sceni da su podnose ostavku? Ja mogu sad da setim dva političara. Pa čak i Gašić, jer to nije bila ostavka.
Znači, hoću da kažem i Božu Đelić. Ali to nije, izvinjam se, samo da kažem. Ovde nije problemna reakcija, nego ovde direktno štićenje vlasti takvih postupaka i situacija. Pa molim vas, ko štiti Lončara? Jel ga štiti javnost ili ko? Pa Vučić ga štiti, jel Dikovića, jel Dikića štiti? Mislim, evo Velju je ispustio malo sad, pa nema... Ajde, kaži, jel štiti Sinišu Malog? Da, da će, pa posle svega, da znači, da oni štite takav način ponašanja. Očekujete da će Siniša Mali biti smenjen do predsjedničkih izbora? Premijer je najavio da on ne može, da nije primereno da više ostane na tom mestu. To je jedina stvar koja je skandaloznija od optužbi na račun Siniše Malog, jeste reakcija Aleksandra Vučića na to. Jer te optužbe na njegov račun, na račun Siniše Malog, su do te mere strašne da ako su tačne, on je čovek koji treba bude u zatvoru. On je čovek koji je počinio ozbiljna krivična dela. Ako nisu tačne, onda neka Vučić izađe, neka kaže ja stojim iza Siniše, to nije istina, Siniša je pravi, Siniša je divan i krasan i pošten i tako dalje. Ako su tačne, a ne može da kaže, jedino što ne može da kaže jeste to što je on rekao. Dobro, ali dakle, samo zbog gledalaca pa, koji možda nisu uspjeli da isprate o čemu se radi, jer nisam sigurna koliko informacije uopšte dopiru do svih gledalaca, reč je o korupciji, reči o tome da je recimo portal Pištaljka izneo podatke da je zapisnik je otprilike sa pretresa, da je Siniši Malom neko plaća 60.000 evra godišnje. Jel, da ga da bivša deca, supruga jasno optužuje da joj je 92 miliona. Da, 92.000 evra, da je morala da prikrije, da je tvrdila da je to ostalo od njenog pokojnog oca i tako da. Dakle, u pitanju je veoma... Insistiram na tome, zato što nisam sigurno da svi mediji dopiru do naših gledalca. To nije sad naš posao ovde. Pa kad bi institucije radile svoj posao, to bi bilo brzo rešeno. Dakle, naprosto Siniša Mali ili je kriminalac, u kojem slučaju treba bude u zatvoru, ili je pošteni divan gradonačelnik i onda nema nikakvih problema s njim i onda ne vidim zašto ne bi ponovo bio kandidat ili Srpske napredne stranke. Jedino što ne može jeste ovo kako je to Vučić rekao. Znači, pa ne, pa mi ćemo eto elegantno to da ispustimo, nećemo ga više kandidovati na izborima, zaboravit ćemo čitavu tu priču. E to tako ne može, to je jedino što ne može. Dakle, i to je pokazatelj koliko je čitava ta mitologija koju su Vučić i njegovi podrepaši oko njega izgradili kao nekakvog zaštitnika poštenja i borca protiv korupcije, koliko je ona groteskna. Ona ne samo da je neistinita, ona je groteskna. Dakle, taj čovek direktno stoji iza ljudi, jer nemamo kako drugačije da tumačimo ovako njegovu reakciju, on direktno stoji iza ljudi, on direktno pokriva. Šta to nama znači što, recimo, Siniša Mali više eventualno neće biti kandidat? Pa šta? Ako on treba da se izvuče sa ovim, da ne plati zakonsku kaznu za ovakve stvari, što to nama znači kao građani? Ne znači nam ništa. Pa on i onako ne bi bio reizabran. Ne znam ko bi glasao za Sinišu Malog. Čak ni Vučićeve pristalice mnoge ne bi glasale za Sinišu Malog. Tako da, možete misliti, jaka stvar, što on eventualno neće biti kandidat. To mora da odgovara. Ali u Srbiji, kako stvara i stvorio Aleksandar Vučić, to je apsolutno nemoguće. I sad, u vezi s tim kraduskanjem, moram da vam ispričam anegdotu. Sad kad sam dolazio ovamo, dakle, prvo, naravno, gradski prevoz je umro, manje više u Beogradu, to je pogotovo nedeljom, što je mene podsjeća na 90. godine. To je još jedna stvar koja me podsjeća na 90. godine. I onda sam u nekom trenutku morao da odustanem i onda sam prešao u nekakav taksi. I onda mi je taksista na dolasku ovamo pričao, kaže, komentariše ulice, upadamo stalno u neke rupe, kaže, ne možeš više da voziš, čoveče, moram svaka 2-3 meseca da menjam gume, da menjam ovo, ono, kaže, ja znam da su ovi prethodni, znate ono kako ljudi obično to razmišljaju, oni tu razmišljaju basic kategorijama. Kaže, ja znam bre da su i ovi pre krali, a ovi su krali, su nešto i radili. Kaže, ovi samo lapaju, uzimaju, ne rade ništa. Kaže, ja ne vidim da ovi ništa rade, ovaj grad jednostavno vene, sivi, truli, propada. E, u takvoj atmosferi mi imamo čoveka od kojeg se pravi mitologija da je on, ne znam, preporodio ovaj grad. Pa kao da mi živimo na Marsu. Naravno, kažem Beograd, jer mi govorimo o Beogradu, ali to se odnosi na svaku sredinu u ovoj zemlji. Princip je isti, tu nema nikakve bitne razlike. Ako mogu samo vrlo kratko, ovo je samo pitanje da li ćemo imati vladavinu prava ili ćemo imati vladavinu pravom. Kako će i na koji način će odlučiti Vučić o političkoj sudbini Siniša Malog? Očigledno je samo rezultat analize javnog mnjenja.
i očigledno se vodi samo time. I odnosno na to imat ćemo ili nećemo imati vanredne parlamentarne izbore. Pa sjetite se da smo do pre mjesec dana imali kalkulacije da ćemo imati gradske izbore. Da. Pa je procena bila da očigledno nemamo gradske izbore, nego da ih imamo 2017. godine. Što će opet značiti još jedan izborni ciklus, jer su svi izbori u Srbiji dovedeni na meru da su presudni, da su istorijski, da su prekretnica i da će se očigledno svi resursi uložiti da pobedi jedna struktura. Pa sad u ovom slučaju to je struktura okupljena oko Srpske napredne stranke. Kada posmatramo kampanju, Goco, ja ne sumnjam da vi vrlo dobro pratite medije, šta mi zapravo vidimo? Ok, nisu još zvanično raspisani izbori, ali... Kako nisu? Kad nisu se već zvanično, vode. Pa da, ali kampanja je u toku. Rekla bih da su kandidati opozicije nevidljivi u glavnim medijima. Apsolutno, evo ja ću vam znači, reći... Bez društvenih mreža mi ne znamo šta rade Saša Janković ili Jeremić ili Boško Obradović, potpuno sve jedno, da. Pa ja sam to baš i napisala na Twitteru. Ja mislim da nije više od 8 sekundi bilo u drugom dnevniku državne televizije, sada namerno zovem državnom televizijom, nije bilo o prvom predizbornom skupu Saše Jankovića. Ali zato je bilo 15 minuta raznih aktivnosti premijera na kojima je između ostalo govorio i o izborima i o budućnosti i o svemu. Tu je bilo recimo otvaranje nekog WC-a, ako se ne varam. To njemu uvek u školi, to njemu uvek pred izbore postane posebno važna tema. Prema tome, hoću da kažem, tema, tragično, dobro je što mnoge organizacije prate kako su zastupljeni mediji. I svime političke partije i političke ideje. Pluralizma nema, javnih debata nema. Na Pinku imate emisiju koja se zove Debata, a sve su istomišljenici. Znači, nema neko s druge strane, nema šanse, uvek istomišljenici. A emisija se zove Debata. Znači, samo koja je razlika između Vuk Stankovića i Anđelkovića. Eto, to vam je otprilike Debata. Znači, tragično je što mi imamo institucije nezavisne koje bi trebalo da prate i stvore ravnomerne uslove za sve političke akterne na sceni, ali to, nažalost, ne funkcioniše i to je potpuno devastirano. I ja sad, kad nismo dobili izveštaje od REM-a sa prošlih izbora, pa nećemo ni sa ovih, budite sigurni. Ali evo, građani nas traži organizacije koju vi vodite, ne vladina, koja se bavi izbornim uslovima i prati sve to. Da li ste već počeli da radite monitoring i možete li da uporedite, recimo, sa prošlim vanrednim izborima? Mogu. I ono što je nejasno ili začuđujuće, kako je moguće da država, odnosno vlast, ulože toliko napora u ekonomsku reformu, u ekonomsku stabilnost, jačanje BDP-a i sve ono što slušamo kao nepokolebljive ili tako rezultate vlasti, a da se toliko malo ulože u temelj svakog demokratskog društva, to su izbori. Sad imamo pitali problem sa notarima, recimo. To je samo jedno u nizu od problema. Imamo čitav niz problema koji su primećeni, ako ne ranije, onda makar eto 2016. godine. Mi kao posmatračka misija smo po međunarodnim standardima pratili vanredni parlamentarni izbor. Pa imamo problem sa biračkim spiskom. Ajde samo da pomenem ono što je građanima sigurno najostalo sveže u pamćenju, jeste situacija kada su proveravali na web sajtu Ministarstva državne uprave da li se nalaze na biračkom spisku i kada su potvrdili da se nalaze, kad su otišli na biračko mesto, tamo ih nisu našli izvod. I u izbornom danu mi smo, pošto smo imali reprezentativan uzorak, posmatrali smo dakle celu Srbiju, kroz ta reprezentativni uzorak, utvrdili smo da je čak na 20% biračkih mesta bilo tog problema. Dakle, neupitno je da je nešto sa biračkim spiskom problematično. Kada smo s druge strane proverili koliki je broj ljudi afektirano tim problemom, došli smo do značajno manje cifre. Dakle, 0,37% ljudi je bilo zbog ovog problema onemogućeno da iskoristi svoje biračko pravo. Ali i dalje je to veoma značajno za demokratski proces. Šta se dogodilo sa biračkim spiskom? Ja sad ne umem da vam kažem ništa na tu temu. Dakle, ne znam da li je bilo koja... A da li postoji mogućnost provere sada?
Retoričko pitanje, vjerojatno. Postoji uvek, ali pitanje je da li postoji ozbiljno rešenost i politička volja da se sa tim problemom suočimo. Ja u ovom trenutku ne znam da li je bilo ikakvih promjena, ažuriranja i na kraju krajeva čija je odgovornost bila. Nažalost, mi smo večito žrtve prebacivanja lopte iz jednog dvorišta, iz mog ovlašćenja u vaše ovlašćenje ili u njeno ovlašćenje. Zbog čega niko nikada ne može da kaže u redu, napravili smo grešku. Ja bih očekivao da državna institucija kaže u redu, imamo problem. Problem je ovo, ovo i ovo. Rešavanje tog problema podrazumeva toliko para, toliko vremena, takve resurse. Do izbora možemo da uradimo možda ništa ili samo nešto, ali makar da se nešto od tih problema reši, jer možda je veoma važna informacija da je ukupno 60% ljudi u avgustu, odnosno julu prošle godine, izjavilo u javnom mnjenjskom istraživanju koje je moja organizacija radila, da veruju da je bilo nepravilnosti na vanrednim parlamentarnim izborima. Dakle, ukupno 60% ljudi. 20% ljudi je reklo da veruju da je bilo nepravilnosti, da su te nepravilnosti uticale na rezultate. Šta mi dobijamo ovim? Pa dobijamo samo veću abstinenciju birača. Dobijamo veće nepoverenje u izborni sistem. Dakle, imali smo prošle godine, sjetite se, falsifikovanje izjava birača da bi političke partije mogli da učestvuju u izbornom procesu. Do ovog trenutka niko krivično nije odgovario za falsifikovanje pečata. Možete zamislite ja sad da falsifikujem pečat suda jednog i lupim pečat na nekakav dokument i kažem evo ja sam šta god. Kako je bila posljedica po mene u tom društvu? A zašto niko nije odgovarao? To nije pitanje za mene, to je pitanje za tužilaštvo, to je pitanje za odgovorne institucije. Pa, i upravo zbog toga mislim da ako ne iste probleme, imat ćemo više problema. Jer primetio sam u medijima da je, izvinjavam se, stranka koja je prošle godine utvrđeno da je imala oko 900 falsifikovanih izabirača, Republikanska stranka, najavila svog predsjedničkog kandidata. Ona je prošle godine bila na glasačkom listiću. Vi ste mogli da glasate za njih. Dakle, i ovoga puta očigledno postoji ambicija te stranke da učestvuje na izborima. A sistem nije dao rešenje. Kada sistem se raspada, raspada vam se očigledno i država. I tu ima onda moć ko? Onaj koji ima najveću moć u rukama. Da, na samom smo kraju, ostalo nam još par minuta za nekakav zaključak, ukoliko možemo da ga u ovom trenutku uopšte proizvedemo na osnovu svega onoga što znamo i što su nam utisci, jer čini mi se da mnogo više imam utisaka nego nekakvih saznanja šta će se desiti u narednih dva meseca od datuma izbora pa nadalje. I evo, Raša je ukazala na taj niz nepravilnosti i da li, šta onda mi uopšte možemo da učinimo i šta kao građani, da li je to mobilizacija za izbore ili mislim, građani, mediji, otko znam. Pa dobro, ja sam sad slušao ovo, ja stvarno ne znam kako očekujete da, zašto bi odgovarali neki ljudi zbog takvih stvari u kontekstu u kojem dva prva čoveka države, dakle ljudi koji su došli na vlast kao predsjednik Republike Nikolić i predsjednik vlade Vučić su došli na vlast lažući, mašući onim džakovima. Dakle, oni su prvi koji su se poslužili debelim lažima u vezi sa izbornom situacijom. Zašto bi onda bilo ko drugi? Znate, mislim, stvari uvek idu što kažu riba smrdi od glave, je li tako? Da. A što se tiče ovoga, u kakvom smo mi sada zapravo, gde tu stojimo, ja ću se još jedno vratiti na mog današnjeg heroja, a to je moj taksista, koji me dovezao do ovde. On je na kraju, nakon tog svog monologa, to vidite kako izgleda grad, kako ovo, kako ono, kaže, a onda ja dođem kući i uključim Studio B, i odjednom sve bude sjajno. Da. Grad blista, sve blista, zemlja, sve samo gradi, sve samo sveta. No, da, apsolutno, ne može bolje. I kažem, taksista, i kažem ja ženi, ja bih volio da živim u ovom gradu. I u ovoj državi. Na Studiju B. Ja bih volio da živim na Studiju B. E pa, dakle, svako od nas, svako kao građanin, kao građanka, treba da izabere da li želi da živi, tobože, na Studiju B, dok u realnom životu mu sve propada ili želi da učini nešto za sebe, neki mali napor da uradi, da učini ono što može i da se ne rukovodi onom, to je ona najgora logika na kojoj tirani uvek rastu. To je logika, a šta ja kao jedan mali čovjek pojedina, šta ja mogu da uradim? Šta moj glas znači? Šta moj glas vredi? Šta vredi da ja izađem na ulicu da se nešto bunim? Šta vredi da ja pratim šta se dešava? Ma najradije, ne, ja ću gledam fudbal, šta mene briga? Ta vrsta pasivizacije ljudi je nešto što uvek ide na ruku najgorima među nama.
uvek oni najgori među nama imaju korist od toga da se što više građana pasivizuje i u svojstvu birača i u svakom drugom svojstvu i da kažu ma ne mogu ja tu ništa, nek ide, svi su oni isti i tako dalje. Dakle, mislim da mi moramo, a i mi kao profesionalci koji imamo tu neku malo veću, kako da kažem, vidljivost nego drugi, moramo da pokušamo da objasnimo ljudima da ta logika, da tom logikom rade direktno protiv sebe. Evo, na samom smo kraju, dakle, kako protiv pasivizacije ovoga što je... Ja znam da ćemo mi uraditi sve što god je u našoj ljudskoj moći da informišemo što više ljudi šta su im prava u izbornom procesu, na koji način mogu da se odupru pritiscima, da glasaju, da budu siguran glas nekome i da za uzvrat za nekakav novac ili na kraju krajeva korupciju glasaju za određenu partiju, šta su im opcije, kome da se obrate, kojim institucijama mogu da se obrate kako bi zaštitili svoje prava i pre svega da tokom izbornog procesa pratimo na koji način mediji izveštavaju o aktivnostima kandidata, odnosno partije, ukoliko budemo imali i izborni proces, na koji način izborna administracija će sprovoditi izbore, da li ćemo imati funkcionalnu kampanju, bit će izuzetno teško napraviti razliku od toga da li je nekakav javni nastup u ulozi premijera ili u ulozi kandidata. To je, dakle, jedan od veoma velikih problema u smislu ravnopravnosti u izbornom procesu i pokušat ćemo da ispratimo u potpunosti izborni dan. Dakle, da kada budemo znali kada bude izborni dan, to veče rezultate koje budemo čuli od Republičke izborne komisije, mi možemo da kažemo da li ti rezultati održavaju volju birača ili ne. Gotovo. Ja mislim da je biračko telo aktivirano mnogo više nego do sada. Ja se bojim crnih džipova, bojim se pretnji, bojim se hapšenja, bojim se potkupljivanja, svega onog što se radilo i do sada u kampanji od strane ove vlasti, što je dokaz da je nervozna i što je dokaz da je svesna promene raspoloženja. E to što možda neće naš kandidat baš sada pobediti, nije razlog za abstinenciju, naprotiv, razlog je da pokažemo da nas ima više, da bismo u sledećoj turi pobedili. Hvala vam puno na vašem vremenu koje ste odvojili za gledaoce televizije Šabac. Gledajte Izumiranje vreme, nedeljnik Vreme. Takođe na televiziji Šabac ima emisiju četvrtkom. Ostavite uz naš program i vidimo se za nedelju dana.